Papa Franja, oče naš, kukolj u dobroj pšenici. Parabola o dobroj pšenici i kukolju bavi se problemom zla u svetu i ističe Božju strpljivost. Prizor se odvija na njivi gdje gospodar poseje kukolj, ta reč u hebrejskom jeziku ima isti koren kao i imenica Sotona, te doziva u svest pojam podele razdora. Svi znamo da je demon kukoljaš, onaj koji seje kukolj, koji uvek nastoji da razdvoji osobe, porodice, države i narode. Sluge bi htele odmah da počupaju loše biljke, ali gospodar to ne dozvoljava, ovako obrazloživši, ne da ne bi čupajući kukolj počupali zajedno s njime i pšenicu. Svi znamo da je kukolj dok raste vrlo sličan dobroj pšenici i postoji opasnost da ih zamenimo. Pouka ove parabole je dvostruka. Kao prvo, govori nam da zlo u svetu ne poteče od Boga, nego od njegova neprijatelja. Od zlog zanimljivo je to što zli dolazi da seje kukolj noću u mraku nejasnoći, kukolj ide da seje tamo gdje nema svetla. Taj je neprijatelj lukav. Zlo je posejao usred dobra, pa ga tako ljudi ne mogu jasno izdvojiti. No na kraju Bog će uspeti to da učini. Ovde dolazimo do druge teme, do oprečnosti između nestrpljivosti slugu i strpljivog čoveka, strpljivog čekanja vlasnika njive koji predstavlja Boga. Nama se ponekada žuri da osudimo, da se svrstavamo, ovamo stavimo dobre, a tamo loše. Setite se molitve onoga oholog: Bože, hvala ti što sam dobar, što nisam kao ostali ljudi loš. Bog naprotiv zna da čeka. Na njivu života svake osobe on gleda strpljivo i milosrdno. Mnogo bolje od nas vidi prljavštinu i zlo, ali vidi i klice dobra, pa s poverenjem čeka da sazru. Bog je strpljiv, zna da čeka. Kako je to divno, naš je Bog strpljivi otac koji nas uvek čeka. I čeka nas otvorena srca da nas prigrli, da nam oprosti. Ako mu priđemo, on nam uvek oprašta. Gospodarovo držanje izražava nadu utemeljenu na sigurnosti da zlo nema ni prvu ni posljednju reč. I upravo zahvaljujući toj strpljivoj Božoj nadi sam kukolj, to jest zlo srce s tolikim gresima, na kraju može postati dobra pšenica. Ali oprez i evanđelska strpljivost nije ravnodušnost prema zlu, ne sme se brkati dobro i zlo. Kada se nameri na kukolju u ovom svetu, Gospodov učenik je pozvan da nasledi Božju strpljivost, da gaji nadu oslanjajući se na nepokolebljivo pouzdanje i konačnu pobedu dobra, to jest Boga. Zlo će biti uklonjeno i uništeno. U vreme žetve, to jest suda, žeteoci će izvršiti gospodarov nalog te izvojiti kukolj da se spali. Tog dana konačne žetve sudija će biti Isus, onaj koji je u svetu posejao dobro seme i koji je sam postao pšenično zrno, koji je umro i uskrsnuo. Tada ćemo svi biti suđeni istim merilom kojim smo sami sudili. Milosrđe koje budemo iskazivali drugima, bit će iskazano i nama. Molimo Bogorodicu, našu majku, da nam pomogne da rastemo u strpljivosti, u nadi i u milosrđu prema svojoj braći.